što se tiče krvi, mi smo prošle nedelje radili nekoliko akcija, tako da smo imali priliv krvi u našu službu i trenutno nešto je malo niže sa AB plusom. Inače, trenutno imamo krvi, ali to ne znači da davaoci ne treba da daju, naprotiv, treba da daju, jer ta krv svakog dana odlazi i daje se bolesnicima. Ima ljudi koji su na ortopediji, imaju hitne operacije, ima ljudi koji se leče na hematologiji i na onkološki i moraju da primaju krv svaki dan. Tako da je bilo, koliko smo uzimali, dosta smo i izdavali krvi. A što se tiče današnje akcije i ovih nekoliko dana do petka, mi ćemo raditi, znači, u prostoru Crvenog krsta, s obzirom da radimo u hiruškom bloku opšte bolnice Užice. I onda smo se odlučili da napravimo punkt ovde i biće, znači, davaoci će moći da dođu da daju krv u vremenu od 13 do 16 sati. Tako da svakog dana bilo ko želi da da, da li dobrovoljno, da li zato što mu je neko došao da se leči. A pored toga i davaoci za aferezu trombocita također će se ovde pregledati. Neće biti pregleda u bolnici.